Dosta se govorilo o tome da li će i Skupština stići da se izjasni o parafiranom sporazumu iz Brisela i poslednje što smo uspeli da saznamo jeste da je predsednik Skupštine Nebojša Stefanović rekao da će nakon što vlada razmotri taj sporazum, on održati jedan sastanak sa šefovima poslaničkih grupa i nakon tog sastanka odrediti datum sednice na koje bi članovi vlade informisali poslanike o pregovorima u Briselu i o tom sporazumu. Dakle, Skupština, kako je rekao Stefanović, iz ovoga zaključujemo, ne bi trebalo da glasa, već samo vlada da uputi poslanike u to šta se dešavalo u Briselu. Studio. Hvala ti, Jovana. U Kosovskoj Mitrovici je novinar Prve Zoran Maksimović. Zorane, dan posle, kakve su reakcije na severu Kosova? Zvezdana, politički predstavnici u Kosovskoj Mitrovici kažu da se sporazum ovde neće primenjivati. Mišljenje građana s kojima smo razgovarali je podeljeno. Oseća se doza napetosti koju čini se donosi zbunjenost i neinformisanost građana o svim tačkama sporazuma. Danas ovde nije bilo okupljanja, a za ponedeljak su predstavnici lokalnih samouprava sa severa Kosova zakazali miting. U međuvremenu, kako nezvanično saznajemo, oni će o sporazumu u Beogradu dobiti više informacija. Kosovska Mitrovica dan nakon parafiranja sporazuma između Beograda i Prištine. Ovde na svakom ćošku komentarišu dogovor dve strane. Uopšte nije mi jasno. Jedni pričaju jedno, ovi naši drugo, oni u Beogradu treće. Pitaj Boga šta je. U svakom slučaju nije štetan ukoliko dogovor postoji. Vidjet ćemo. Predstavnici Srba sa severa Kosova su odlučni. Oni pozivaju predsednika vlade i njenog prvog potpredsednika da se u ponedeljak pojave na mitingu i narodu objasne odluku Srbije. Taj datum koji je takođe uslovljen, dakle ovim sporazumom, na neki način govori da je država Srbija, nažalost, pod ucenama, dakle u Briselu, popustila. Sa severa Kosova juče se čuo zahtjev o održavanju referenduma u Srbiji, na kome bi se građani izjasnili jesu li za Evropsku uniju ili za Kosovo. Zorane, šta kažu u Prištini, kakve su poruke? Čuli smo danas Tačija koji je rekao da je sporazum dobar i za jednu i za drugu stranu. Međutim, južno od Ibra, dakle sa druge strane, takođe postoji podela i to veća. Dok oni koji podržavaju vlast u Prištini pozdravljaju sporazum, analitičari i predstavnici opozicije tvrde da je on štetan za Albance. I da kažem na kraju da kosovski mediji danas čitavog dana izveštavaju udarnim vestima o parafiranom sporazumu u Briselu.